Božo spasi srpski James Bond. Čekaj, ba, ko je James Bond, vidi gde si ti. Ti ko da si u filmovima o James Bondu. Ljudi, ovo je sve što vidite original, nije ona montaža. Ja kad sam jednom išao na RTS, uđem, imao sam uključenje za hrvatsku televiziju. Da. Uđem, zelena soba. Ništa, samo zeleni, ovi. Kad sam odgledao snimak, iza mene Terazije, Trg Republike, Beograd, Sija i ovo ono. Ali ovo što vi sada gledate kod Marića, ovo vam je, molim vas, original. Evo ga, bazen ispred mene. Evo, on je sedeo ovde sa predsjednikom Skupštine Ivicom Dačićem, našim prijateljem. Uživali su ovome, baš mislim, ovo je neviđeno do sada. Ja sam i rekao i Guti, ovo do sada u našoj praksi nije viđeno. Mislim da će te neko iskopirati sigurno. Jeste, ovo nema ni na CNN-u. Nemaju, bre, ovo nema niko da ti izašao u prirodu. Ovo se uklapa, Božo, u mere štednje koje je najavio predsjednik Vučić, premijerka Brnabić, da ne trošimo struju. Evo gore, uključimo tona onih, tako. Onda mora a ovdje ti sunce sija, ne treba ti ni pola. Da uključimo klimu, pa se troši struja. Vidiš ti, sve energetska situacija, treba štedeti i mi smo izašli napolje. Ako, mi se odgovore. Gotovo struja može i na baterije. Ovdje što kaže, samo što, ali je stvarno, gledalcima, još jednom kažem, ovdje je ambijent, prosto je milina doći kod Marića i slušati ga i gledati ovu emisiju, zato što ja sad dok s vama razgovaram, gledam u bazen, gledam u kraj opštine Novi Beograd, evo ovdje je divna jedna atmosfera, tako da... Božo, ti si stručnjak za špionažu, da li veruješ ove priče da postoji nekoliko Putina? Da kao u filmu James Bond kad igra Sean Connery, Roger Moore, Daniel Craig, da oni menjaju Putina svake 3-4 godine. Vidi Marić, to je čak i zastarelo što pitaš. Sad imaju one silikonske, naprave 15 Putina silikonske i samo mu nabiju glavu. Ne mora operacija. Dobre, ne mora niška operacija ili nešto drugo. Ma dakle, to su sve priče, gluposti, te bolestan, te nije bolestan. Ali da li ti veruješ da je ovde... A ne može da se veruje... Napravljeno 4-5 sadama Husena na VMA. Ti i ja smo razgovarali već o tome, ali ovo je sad, što kaže, prava tema. Mi ne treba da zaboravimo da se tu radi o ratu. Ajde što se tamo puca. I sve dozvoj, i sve vladi. Ma nije, nego je sve kroz cenzuru. Znači sve ovo što govore o trostrukom Putinu, četvorostrukom, vidite Putinovu ruku, vidite Putinovu nogu, on čovjek živi, zdravi, dan danas se bavi džudom, juri pliva, juri one medvede po Sibiru i tako dalje, ali to, ta propaganda... Te ima rak, te Parkinson. Ma ne, da, gotovo, ali pazi, čak je ovaj, stavili su u Stonu, reditelju. Čovjek koji intervjuje sa Putinu. Stavili mu usta kao da je čovjek demantovan, da on imao rak, ali ga je pobedio, ma nemoj, gledaj, ovaj, tako da te priče o Putinima, o tome pogodili smo 50 ovih raketa, smo uništili to. Svi, ja molim u boju publiku, da to verujte, to je cenzura, paratija ljudi. Čekaj, veruješ ti u priče Zelenskog, ne znamo komu je to napisao, on je to dramatično interpretirao, da će on ući u Moskvu, iako nije mogo ni Napoleon, ni Hitler, i da će Putin kapitulirati. Od svega toga meni najsmešnije kad on kaže ja bi se sastao sa Putinom. Da li ti stvarno misliš da će Putin s toho se sastaviti? Pa nemam, ne pada čovjeku napam, on će na kraju ili da ga likvidiraju ili ko zna šta da radi. Tako da, te izjave Zelenskog, ono što si jutro slušao sam tvoj program, rekao, ti si pre podne dovodiš ovde i Atlantiste i ovo i ono, a uveče ti ona emisija krene, Rusi znaju, daju gde vam je prst. Mi bukvalno u smislu iz tvojih emisija se zna gde je svaka raketa krenula. Rekao bi čovjek u takvoj stvari. E, tako je i upravo na ovom tržištu informacija. Svako ti nudi, a ti uzmi šta god hoćeš. Ja recimo gledam ove hrvatske portale i ove ustaške novine, hrvatski Jutarnji list i ovo i ono. To je profesionalna deformacija. Onda recimo one bosanske isto tako, ali isključivo muslimanskog dela, Ba ili kako se već zovu tamo. Oni su ogorčeni protivnici Rusije. Ono što je apsurd, apsurda jeste da je jedan veliki komad vojske u Ukrajini sada, ruske, jesu Čečeni, muslimani. I protiv njih su muslimani u Bosni i Hercegovini, a navijaju četnici iz Republike Srpske. Pa to samo može na našem prostoru da bude. A za te Čečene, kad su ratovali protiv Rusije, su navijali. Tako je, i sad ne valja i Kadirev, ne valja im ovaj, ne valja ono, čovjek došao profesionalno. U tome jeste veština Putina. Ja mislim da jedini moć koju ima u tom smislu, u novim prostorima, trenutno sada jeste Vučić,
predsjednik Vučić, da iskoristiš onog neprijatelja da počne da bude s tobom. Evo, ja sam ovdje u nekoj emisiji, komentari su, neće se naljutiti, ali da ponovim. Sada smo mi imenovali ambasadora u Hrvatskoj Jelenu Milić. Ti znaš, kad bi da postane neko ambasador, to nije provera, to je kopanje. Dok ne iskopaš do dole i kaže više nema, Vlado više nema, tako se kaže. I sad postaje pitanje, ko je potpisao proveru za Jelenu Milića? Ne ništa protiv žene, čak smo učestvovali u emisiji dobre, ali ne može. Ona je do pre dva mjeseca, čovječe, lobirala za NATO pakt. Dobro, ona je bila u NATO, naša u NATO. Ma jes, bila malo. Pa dobro, ali ona je iz one tvoje stare službe. Uhapse mene 99. godine ovi policajci. Zato što sam govorio, hteli su da ubiju Vuka Draškovića. Ja sam rekao, nemoj bre da ubijate po našim ulicama, eno vam bre Ustaše i Šiptari, ubijajte to po Evropi. Ne, oni namerači tamo na Ibarskoj magistrali da ga ubiju. I naravno Vlajko Stojković mene u apci i tako dalje. I sad sedeo sam ja jedan dan dolu 29. novembra i onda došli, lome ruke, naš Božo ministar da prelomi, da li da te pustimo ili da te ne pustimo, ali da ideš ti, morat ćeš da noćiš u centralnom zatvoru. Nema problema, ja sam rekao, hvala Bogu da ja malo vidim kako izgleda. Bukvalno si sam. Slao sam druge. Čekaj, sve znam u životu, ajde vidim kako izgleda. Da, nisam probao, da. Je, zašto je ovdje priča? I sada ušao ja u kombi, 10 sati uveče, iz MUP-a me, onog 29. vode u kombi, kad tamo sedi jedan lopu. Ali ja ga ne vidim, rake, ne, u marici, znaš. I pitan ga ja, što si ti uopšen? Kaže, ni, optužili me, kaže, da sam ukrao motor. Kako si ukrao motor? Pa našli ga kod mene na trećem spratu. Ej, popu na treći sprat motor, Bog te. Napravdi, Boga ukrao. I kad si im rekao da nisi ukrao, šta si rekao? Verujem ti da nisi, ali kako je motor sam došao tu? I onda me on naučio, znaš, kaže, dobit ćeš kilo hleba svaki dan. Sve me naučio čovjek. Prvu noć moraš da budeš u samici. Nema diskusije, makar da si predsjednik države. Prvu noć ideš u samici, poslije ideš na lekarski pregled. Sećam, ja sam imao tu okolnost da su me ljudi izuzetno poštovali tada. I u centralnom zatvoru, tu je čak bio radio doktor, glavni doktor koji je mene pregledao, koji je bio paša, znači oženili su dve sestre s ovim našim kolegom što su gubili, Božo Vukušić, dole u Splitu, jedan policajac je o mene. Bogao Zelić. E, Zelić. Jedan fantastičan moj kolega, drugar, i oni su njega uhapsili, stavili ga u neku garažu, ispitivali da im kaže ko su veze i na kraju ga bacili na đubre. Tako je nađen i poslije 3 mjeseca je nesrećnik. I on meni, ja pitam, on meni kaže, jeste vi poznavali Zelića, da niko ne vidi od osoblja tamo. Ja kažem, kako da ne, moj divan kolega. Pa kaže, znate da je umro, ja nisam znao da je umro. I onda jedan divan odnos, onda je došla jedna sestra medicinska. Sad se odlučuje da li idem u zatvor ili idem u zatvorsku bolnicu. I dođe jedna sestra i meri pritisak i odjednog, njuu! Kaže, Bože, ima 205 pricaka, nikad u životu nisam je pricaka. Dakle, naduvali to i smestili me u bolnicu, ali ovo što ti kažeš, jeste, verujemo ti, mi verujemo ti. Tako da, to su jednostavno stvari koje svaki zdrav čovjek će da sasluša informaciju i da kaže, ovo što vidim, ništa ne verujemo svega toga, znam kako je ono što vidiš. Recimo, kad je u pitanju Zelenski, obaveštajna služba, pa naša služba sigurno ima i svoju poziciju u Ukrajini i znaju odlično. Mi smo imali dobre veze sa Ukrajincima. Ja imam par drugara, prijatelja koji su oženjeni sa Ukrajinkama ovdje. One su naučili da igraju srpska kola i dobre domaćice i tako dalje. Dakle, Zelenski je šarlatan koga su oni tu drže kao neku osobu i nemoj niko da mi kaže da Zelenski upravlja ovom krizom, nema šanse. Ovom krizom upravljaju Rusi, to je ovi Amerikanci. Kako je ovo obaveštajna igra? Mi vidimo ove izjave, ali tu se proba i izbijanje Trećeg svjetskog rata i neka svjetska kataklizma. To su šaljivi. Pa najvažnije je unositi strah. Pazi, Zapad unosi strah od Rusije, ispade sad non stop, evo ima i kod tebe naslova, non stop imaš naslov, kaže Putin će da upotrebi atomsko oružje, pa nije Putin lud da upotrebi atomsko oružje, to atomsko oružje upotrebljava i protiv Rusije. Ali ako kaže upotrebit ću ga, to se odmah digne do nebesa. I onda ti u stvari, šta imaš? Imaš nekoliko interesantnih situacija. Svi zaboravljaju u ovom momentu Kinu. Svi zaboravljaju da Kina stoji tu kao neko. A ona se drži po strani. Ona se drži po strani zato što ona ima svoj problem. I govori je predsjednik Vučić o tome da će toko vremena nastupiti i mi ako obaveštajno to gledamo. Siguran sam, mi katastrofalni rat se vodi. Čekaj, ti čuo da je uhapšen bio gde neki kineski špijun? Ne, nikad. To nikad nije objavljeno. Nije, ne možeš da uhapsiš uopšte, ne postoji. Kako? Oni ne postoje. Mi smo imali svojevremeno prvu delegaciju
Kinezi su došli kod nas u Institut bezbednosti zaradi saradnje. I kad smo mi počeli da im pokazujemo taj institut, mi smo mišljali da smo im pokazali svemirski brod. I formira se naša delegacija na čelu sa ovom Popovićem i tako dalje, da idu tamo. Oni ljudi kad su im pokazali 86. godine, pre 40 godina, pokazali svoj institut bezbednosti, ovi naši se vratili kao popišane, da izvine što izrazu. Kaže, ali oni su ono doba pravili biznes. Belgijske pasoše. Belgijski pasoš su napravili. Stampa u Kini. Dobro, sa papirom. Jer ti kad hoćeš rođen da, u Briselu, vidi, ti ako hoćeš da stampa, znači ti možda stampaš i pare, ti ako hoćeš da stampaš pasoš, ti možda, ti moraš da imaš i papir i sve živo. I ovi se moje ovake vratili oči. A onda je ona čuvena priča, ali evo da na u ovom ambijentu kažemo, kad su došli kod Jove Popovića, sad Jova da im uvali nešto da im prodamo. I kaže, pendreke. I one pendreke, kaže, koliko je ovo mi možete proizvesti? Kao taj pendrek ako upeš, uperim u tebe, ti se ukočiš. Nema veze. I mi smo namestili, stade jedan milicioner kad ga uperi i kaže, ajde uzet ćemo mi te vaše pendreke. Bio jako dobar taj šef njihove obaveštene službe. Ne znam da li je postao streljan zbog malverzacije i svega toga. Čim je s nama u kontaktu, veruj mi da je pokvario se. Da je postao kriminalac, da. Uglavnom bio jako dobar i Jova kaže, pa mi možemo 1,5 komada godišnje to da proizvedemo. I kaže, pa ja imam trenutno 80 miliona milicionera na ulicama. Čekaj, je tražio 5 miliona. Da, 80 miliona imam policajaca. Meni, kaže, meni treba vaša fabrika, ne trebate. Zato oni dođu ovde, pa kaže, da će on, ne, oni odnesu fabriku celu. I tako dalje. Tako da Kineze, nikad nismo imali problem sa kineskim špijunima. Čak ni u ovoj zemlji, našoj zemlji. Oni imaju svoje neki svoju metodologiju rada, poseban sistem rada. Ako si primetio, ovde tebi dolaze razno razni ljudi koji izrazumeju bezbednost problematiku, ne sporim uopšte, koji nikad nemamo šta da kažemo, jer ne znamo ništa o kineskoj obaveštenoj službi, koliko ona je razgranata, ali ja pretpostavljam da oni imaju preko 20 miliona agenata. 20 miliona agenata, ona ima 5 Srbija kao agente, samo negde u Evropi raspoređeni i kod njih je taj osnovni cilj, oni su zadržali taj sistem kao naš iz komunističkog doba. Oni su odani partiji, odani su rukovodstvu i tako dalje. Tako da veoma teško imaš kao ovaj problem sad koji si imao da ti se jedan Rus, tako, jedan Rus se oglasio u Ujedinjenim nacijama i rekao ja ne mogu da podnesem, ma nemoj, verujemo ti da ne možeš da podneseš, nego da kažemo koliko si ti puta bio sa agentima CIA u Bronxu i tako dalje. Mi se onda ne znaju Rusi isto. I posle i kriv đavo kad popiju uraniju. Krivim đavo. Znaš, zaboravlja da ima i porodicu u Rusiji, službe su nemilosrdne kad su u pitanju izdaje. Čekaj, moguće da ste vi likvidirali isključivo ljude koji su u ustaškoj emigraciji, četničkoj, među balistima radili za vas pa su otkazali poslušnost, jer zavet UDBA je na život i smrt. Nikad se nije dogodilo da smo ubili bilo kog saradnika službe, sem nekoliko slučajeva gde smo imali izdaje. Recimo, imali smo Abdulu, tog prpašticu, on živi sada u Prištini. On je bio samo na kursu državne bezbednosti, znači on je bio agent UDBA na kursu i on je, kad su bile one čuvene demonstracije na Kosovo i Metohiji, on je u našoj okupiranoj sadašnjoj teritoriji, on je pobegao. I nađemo ga mi u Štutgartu, nekom selendri, krije se Abdula prpaštica i jedna služba naša, mimo savezne službe, planira da njega otme, da ga dovedemo, da on kaže ko sve radi dole. Znao je ko na Kosovo Šiptara radi za te nemačke službe. Ovo je bio agent nemačke službe. I dogovore se oni da ga sačekaju u podrumu. Išao on na neki izlet tamo i on došao u podrumu. Kako ćete vi, momci, da ga, pitam ja, kako mislite da ga, uvićemo ga, kaže, u tepih i staviti u kombi, dovećemo ga na granicu, vi nas samo pustite na granicu. Međutim, taj Abdula Prpašica bio visok, jedan ovaka, isprebija tri naša agenta. Jednom je otkinuo i prsno u toj tuči i ovi se razbežali. Tako da je ostao živ, inače da sam ja vodio tu akciju, ne bi ostao živ i tako dalje. U toj situacijama ti ne možeš drugačije. Ovo je bila akcija u kojoj je tepih smo je zvali. Oni će njega da... Vi ste često ljude uvijete u tepih i bacite u hladnjače. Nije bilo često, ali ti si recimo pratio i Draganovića i ove. Mi smo to uradili i sa IB-ovcima. Ono što se zna, ono što se ne zna. Pa osnovni cilj službe nije da likvidira nekoga, nego nekoga da privuče u zemlju nazad, da saznaš koga je odao, kako je odao. Mi smo imali takvih nekih razgovora. Ja sam recimo imao jako interesantan jedan razgovor sa popom, katoličkim, srpskim popom. Oni su napravili, ti znaš, onu čuvenu crkvu Gračanica u Čikagu, bio si ostalo. Da, bio si. I tako dalje, pop taj ko kaže, svaki od nas popova smo imali ulaz u tu crkvu. 17 ulaza su napravili
sa onim kanapima i ovo ono i što, pa svako je naplaćivo ulaz, ej, naplaćivo ulaz. Tako da pop nama pružao te informacije jako dobre i nikad se nije, recimo, verovalo da popovi sleštenici, popovi kako hoće, mogu da rade za službu. Jel postoje popovi u službama? A kako da ne postoje? Čekaj, vi ste birali i vladike i nadbiskupe. Ja sam ti donao jednu knjigu, evo sad iskoristim priliku, dve sam ti donao knjige, ali možda imaš, nemam pojma. Ali ako imaš ti razmeni s nekim. Evo, ova je knjiga jako interesantna. Srpska pravoslavna opština u Trstu. Ili imaš? Nema, to je pop Vurdelja. Jel nemaš ovu knjigu? Nema. E, to mi je drago. Ovdje ti se objašnjava kako smo mi šetarili po Trstu. Pa, to je bila udbina filijala, ta crkva u Trstu. Tako da pročitaš, molim te. Ko je drago? Evo, je on bio... preduzimač iz Smederevske Palanke ili Smedereva. Ljotićevac, on bio agent. Pa bio i agent, i Ljotićevac, i CIA, i italijanska obaveštajna služba, svi su bili. Ovo ti, ovo možda imaš o Slobodana Jovanovića zapis, tu ima mnogo lepih priča, ali nije bitno. I ovo ti je Franjo Dujmović, jedan ustaški imigrant, jako interesantna knjiga. Zato što je deo, on priča o tome kako je on prebegao u Brazilu. Možda misle su, on je pripadao tom krilu koje je pobeglo iz Brazila, a priča ovdje kako je pobegao Pavelić. Ima jako dobrih priča, obećao sam ti te knjige. I kad pitaš zašto neko zna, evo sad ste me pitali, zašto neko zna. Dobar dan, prvo. Ja kad sam ušao, dobar dan, ja kad sam ušao u moju kancelariju, šta ima ovim, mi smo imali neke kase ogromne, ali to se ne zove kase, nego u zidu plakari, ali 6 puta si zatvarao, pa kao kase. Šta imam, kažem, to su ustaške, četničke i druge knjige, imali šiptarske, nisam znao jezik. Ja, osim tebe to niko nije čitao. Zamolim ja, mjesec i pol dana me niko ne dira, ja sam sve ovo išao od A do Z, zašto sam ja znao kako se, šta ručaju, šta jedu. Neke moje kolege to nije zanimalo i tako dalje. Imali smo mi drugih knjiga, dobit ćeš od mene, rekao sam ti, i Nemačka obaveštajna služba, posebne knjige koje je služba koristila. Znači da je neko pisao o tome u Sremskoj Mitrovici. Znači, posle rata smo ih držali u zatvoru i on je pisao, zato što na toj knjizi piše redni, znači, broj zaduženja u službi. Znači, to je knjiga koja je službeno korišćena za informacije. Znači, ove informacije i dezinformacije koje se sada kruže, šire, dođu kod tebe, idu na drugu televiziju, pričaju jedno, u novinama pričaju drugo. Čekaj, ti razotkriješ šta je propaganda, šta je odmah, prava informacija. Odmah, u startu znaš šta je. Odmah čitaš šta ih. Je. Pa ne možeš, u ovoj zemlji jedini koje ja trenutno mogu da kažem, koji pričaju o ovim temama koje mene zanimaju, iskreno govore, to je predsjednik Vučić i Aleksandar Vulin. Ja nije da lobiram za Vulina da bude ministar, ali lično mislim da je veoma dobro obavlja svoj posao. Ali jedini koji stvarno iznose priču. I on je lepo čovjek rekao da ove bombe koje se prijavljaju školama, obdaništima i tako dalje, da policija ne može, naprosto, ne možeš ti ako on tebi šalje negdje iz Botsvane i tako dalje, maskira. Možda ga šalje sa Terazija, ali ti ne možeš da ustaneš. I pojavi se neka bivša pukovnica policije, molim te, koja je bila na stranci kod Đilaca, kaže, neće policija da radi, inače bi otkrila, svi su oni odavde, kaže. Tako da, jednostavno, onda postaviš pitanje šta je. Uzmi, recimo, i ove kriminalne slučajeve oko ovog nesrećnika, ovog Splićena, da šta je sve izmišljeno? Da bi na kraju se pojavio... Čekaj, pojavio se na kraju, gledam jednu televiziju, tu stoji još ona vlaga koju su odneli Leš Mateja Periša i došao detektiv. Ja sam, kaže, privatni detektiv, ima nas 30. Mi smo sinoć završili istragu po srpskim manastirima, smo tražili Matiju Periša. Gde ste ga tražili? Kaže, po srpskim manastirima. Pa dobro, vi mislite da su srpski manastiri hosteli u koje ulazi kako god doće koji da drugo mi zaboravljamo da su... Prodaje se droga. Ne, ta porodica je veoma odana HDZ-u u Zagrebu, u Splitu. Nemamo ništa protiv. Njegov otac izuzetno korektan, njegova porodica i... Te gluposti koje oni pričaju nam kvare jedan opšti utisak u tome da je jedino... Mogu da pričaš šta govoriš. Vidi, jedino je policija onog sekunda kad su pokazali one snimke, gde on ide, ovo ono, odmah si rekao... Znali su, kad je ušao u vodu. Zatvorili su sve kamere gore, znači on nije mogu nigde da ode. Ja sam tada dao intervju za RTL, došao Boris Ivničević kod mene i gospodin Bože, možete i tu smo bili na licu mesta i ja kažem, neću da dam intervju dok njegov otac ne potvrdi da je ovo ono što trči. I njegov otac zove i kaže, jeste, jeste, to je on. U 6 sati, u 6:30 smo se direktno uključili. I kad smo objasnili, tu, on je tu ušao u vodu. Kako ušao, uopšte me ne zanima. Da li je pao, ukliznuo se, šta je bilo. U ostalom, to ima pravo samo porodica da zna. Dokazano je, Vulin je dokazao, ni jedan
fizički dodir sa njim, niko nije imao da ga je povredio, prema tome on je... Nikoga nije bacio, nikakva nasilja. Prema tome, to više, ja sam rekao, juče sam stavio na nekom Facebooku mom, taj slučaj Periša je za nas zatvore. Kaže, ne, treba se veštači telefon. Da li vi mislite da ovaj telefon i ovaj laptop koji ide sad preko operatera, pa ovi Sky telefoni koji su otvoreni od Belivuka, pa nisu oni njima veštačili šta se nalazi u telefonu, nego su kod operatera otvarali, zato su mi da smo mogli, mi bi ovdje otvorili to. Nemaš ti telefon, znači, kaže, treba se veštači telefon da vidimo šta je. Nema više u slučaju, nema ništa da se... Završen slučaj. Evo, i to je za policiju, nažalost, ja moram tako profesionalno da govorim, ona zatvori to i kaže, evidentirano, pronađen je leš, ustanovljeno da nema nasilja. Šta ti više da istražuješ? Da li policiju stvarno zanima što je on skočio? Ne, to su njihove privatne stvari i ja pretpostavljam da je policija, da je i Vulin ako je bio kod njega i tako dalje, ali mislim da tu i taj rukovodstvo policije saopštilo ocu tačno je šta se sve dogodilo, kako se dogodilo. Ne ide sve u javno. Ali ne ide to, naravno, pa neću da prije... To je povlična drama, tragedija. Ja ti kaže, znam, mora da se vodi istraga, jer njegovi drugovi su sumljivi. Pa koja će budala da kaže, jeste, mi smo bili na drogiran? Aj, neka mi neko kaže. Nema toga, ali mi bi teli da to sad izađe, da ovdje neko dođe i da priča o tome. Dakle, ponekad izlazimo iz okvira, zato je ovo što si me pitao, da li prepoznaješ. Najvažnije je da prepoznate šta je činjenica koja se iznosi. Ovdje ako se iznosi jedna stvar, onda mora da prepozna i ako što kažeš ti prepoznam da je to laž, ja ću odmah to da bacim, ako vidim da je istina, to ću da vidim. Ja sad recimo, mene, ja bi dao obaveštajac, ja bi dao sve živo da znam kakav će biti susret Putina i Vučića. Ja mislim, pretpostavljam, to će biti preko ekrana i tako, ja pretpostavljam da su tu već sačinjene dokumenti, to je sve gotovo, to, ali naprosto za obaveštajnu službu. Pa znaš šta bi Amerikanci dali sad da znaju, Nemci da znaju, i zato je Vučić veoma mudro rekao, ja imam tri pitanja za njega, šta ću ja drugo da pričam, to je vaše, vatajte vi hoćete. Prema tome, to su prave obaveštene stvari, kad ti ukradeš obavešteni podatak, pa možeš. Jeste vi možda nešto ukrali u posljednje vreme, ko su ova dva Poljaka koja su slikala oko fabrike? Ja sam mi rekao, pa se ovako, Poljska obaveštena služba, beznačajna služba za nas. Jaka služba, izuzetno jaka, Poljska je velika zemlja. Ona je funkciji NATO pakta. Dakle, da ne bi slao Amerikance, da ne bi slao Hrvate, ćemo mi da ga obicimo ovdje, ako uvatimo, oni su poslali Poljake da špioniraju tamo i ono što kažem, sada naša služba to radi u diskreciji, to možda nije trebalo mi objaviti, ali izletelo je i tako dalje, znači sada ti ustanovljavaš kako je ušao, gde je ušao, s kim se viđao. Meni je recimo najvažnije, odakle mu slike u telefonu, ako je to istina, iz fabrike. Znači da je imao nekoga kome je dao telefon, snimi mi to i to za evo ti 200 evra. Ako je to, e onda je to prava špijunaža. Sad ćemo da proverimo. Najvažnije od svega toga jeste kad ti otkriješ špijuna. I trebalo je čutati dok se ne, i čute kao što vidite svi, dok se to ne otvori.